Prvi put u svetu ove nedelje obeležava se nedelja italijanske kuhinje. Ovoj ukusnoj manifestaciji danas je pridružila i osnovna škola Ljubane Ješić iz Zaječara. Naime, učenice ove škole, zajedno sa nastavnicom italijanskog jezika Marinom Stanojlovićem-Mirčić, pripremili su mnoštvo italijanskih ukusa, zapravo pokazali su šta se sve od tipične italijanske hrane može skuvati, a šta napraviti. Danas mi u školi Ljuba Nešić obeležavamo prvu nedelju italijanske kuhinje u svetu. To je manifestacija koja je počela ove godine u organizaciji Ministarstva inostranih poslova i kulture Republike Italije i onda smo mi odlučili, prosto pošto se u našoj školi uči italijanski jezik i deca ga vole, odlučili smo da damo svoj skromni doprinos ovoj manifestaciji. Učenici su pripremili kod kuće neku tipičnu italijansku hranu, radili su znači po grupama, a ovde konkretno prave nakit, imaju radionice pravljenja nakita od testenine. Učenici ove škole uživali su pripremajući razne specijalitete, ali i nakit, i kako kažu, dođite da vidite jer veliki majstori kuhinje ne otkrivaju svoje tajne. Pravili smo neku hranu, pravili smo nakit od testenina, bojili smo testenine. Pošto je ovo prvi put da obeležavamo u školi, hranu smo pravili kod kuće, ali smo ove ogrlice i taj nakit sve pravili na sekcijama italijanskog jezika. Ja sam pripremila picu mozzarella, koja je u stvari dobila naziv po italijanskom siru mozzarella. Potrebna nam je podloga za picu, zatim sir mozzarella, može i kačkavalj, onda možemo neko povrće ko želi i neko meso, ako je neko vegetarijanac, onda ne mora meso. Pripremio sam picu pirušku, za koju je potrebno veoma mnogo vremena, ali danas ćemo obeležiti nedelju italijanskog jezika, tako da nas je nastavnica zamolila i nije nam bilo teško da spremimo sve to.